Uz izveštaj o epidemiološkoj situaciji na teritoriji grada Šapca, članovi medicinskog dela štaba za vanredne situacije insistirali su na poštovanju mera propisanih uredbom Vlade Republike Srbije i naredbama ministra zdravlja Zlatibora Lončara. Na teritoriji grada Šapca aktivno je obolelih 970 osoba, od čega je 51 dete pozitivno na virus korona. Najviše obolelih je starosne dobi od 35 do 49 godina. U protekloj sedmici u COVID ambulanti dnevno je bilo preko 400 pregleda. Na sednici štaba za vanredne situacije dat je nalog za promovisanje vakcinacije na teritoriji grada Šapca. Komandant štaba i gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić istakao je da je izuzetno bitno da se u kratkom vremenskom periodu vakciniše što veći broj građana Šapca kako bi zaštitili sebe, ali i druge. Vakcinacijom ćemo vratiti život u normalne tokove. To je jedini način da se izborimo sa virusom korona. Država je obezbedila dovoljan broj vakcina za sve. Iskoristimo tu šansu i zaštitimo se, istakao je gradonačelnik Šapca. Na teritoriji grada obe doze vakcine do sada je primilo 18.184 sugrađana, što je preko 20% populacije za vakcinisanje u Šapcu, kaže se u saopštenju sa današnje sednice.